Sandra Rešić i dalje ne može da dođe sebi zbog činjenice da je Dejan Dragović tako olako prešao da Lili preko javne preljube, pa je sa Sandrom Čaprić podelila svoje misli na tu temu. Njoj svaka čast, uspela je da joj se izvini, strana koju je ona povredila tako treba živeti, onda nema šta da te povredi u životu, govorila je Sandra Rešić. Nije to ljubav, to je neki interes, rekla je Sandra Čaprić. Znala sam ja da u momentima njegove najveći boli da bi joj i tada oprostio. Ja sada imam prava da mislim da on njoj ništa sa Filipom nije zamerio, nego da je samo plakao što nije bio sa njom. Ja ne bih volela da me bilo ko tako bolesno voli, čudila se Rešićeva.